Moje ime je Boba Stević, ja sam po profesiji pijanista, a široj javnosti poznata i po Instagram profilu Bojin Sajec. Došla sam na ideju da nosim fiksnu protezu na nagovor moje zubarke i mog supruga. I tako je krenula čitava ova priča. Mislim da je jedan od važnijih koraka u smislu odluka u mom životu nošenje upravo ove fiksne proteze, jer dugo mi je trebalo vremena da se odlučim. Ja sam neko ko nije mlad i mislim da takve stvari se ne dešavaju toliko često ljudima u mojim godinama, ali uz podršku celog tima Risus ortodoncije, kao i nekih mojih bližih ljudi u mom stvarnom životu, nekako se to desilo i ja sam zbog toga prestala. Kratko, par rečenica mogu da ispričam jednu anegdotu. Znači, ja odlazim kod svoje primarne zubarke i ona mi kaže: jao, izašle su na tržište nove proteze za odrasle, da li bi želela da pogledaš? I ja vidim prelepu devojku sa ravnom žicom i pomislim: jao, pa ja bih ovo mogla. Dođem kući, pokažem suprugu i on kaže: ovo je fenomenalno, stavljaš sutra. I onda posle nekoliko dana ja na svoje krive zube stavim tu protezu i ne izgledam kao devojka sa te slike, ali stvarno se te stvari dešavaju toliko brzo da, mislim, gornja vilica je bila posle mjesec, dva već onako potpuno neprepoznatljiva, kao i moj lik. Tako da, negde kao ima i nekih malo bolnih iskustava, ali uvek kažem i svima preporučujem da to nisam uradila i da znam sa ove druge strane sve kroz šta treba da se prođe. Da nisam uradila, kajala bih se, a sigurno bih to uradila ponovo i prošla kroz celu ovu priču ponovo. Što se tiče Risus ortodoncije, ja sam prezadovoljna. To je tim od sjajnih mladih ljudi, lekara, koji su stručni svako ponosob u svojoj oblasti. I ja sam se tu negdje poistovetila kao neko koji isto mlad krenuo u neke velike profesionalne vode. Usavršavala sam se ovdje u inostranstvu kao i doktorka Dragana i negdje sam imala tu neku žicu iz ponude, stvarno verujem, bez obzira na možda kao tu neku mladost koja prosto buja iz te ordinacije i ta neka energija koja meni jako prija u smislu podrške, neke opuštene atmosfere i generalno nekog prijatnog osjećaja i kada su neke možda malo bolne stvari u pitanju. Ja sam toliko uzbuđena, sutra će za mene biti onako kao praznik. Ja smišljam šta ću da radim posle skidanja proteze, pošto mislim da sam je nosila onako kao duži neki vremenski period, već sam se navikla na nju, tako da čak pomišljam i kako ću ja sada bez proteze živjeti. Ali s druge strane jedva čekam i onako kao ne mogu da zamislim sada taj svoj osmeh bez tog aparata, tako da onako uzbuđenje je potpuno nesvakidašnje. Generalno da, svima, mislim, kogod me i inače kao pitao za protezu, ja sam upućivala da na Risus ortodonciju, ali to se sada već toliko raširilo da je moji najbliži su krenuli da stavljaju, onda neki prijatelji mojih prijatelja, čak i ljudi koji me ne poznaju, tako da negde mislim da svako ko ima bilo kakav problem bi trebao to da reši na taj način, jer nije ništa strašno, a velika je promjena. Stvari potpuno nevjerovatno. Thank you.
na kraju smo jednog predivnog puta, Boba više nema fiksnu protezu, ali mi ćemo nastaviti da se družimo i dalje. Mi ćemo nastaviti da se družimo i dalje, ja sam neizmjerno sretna i zahvalna, pošto ja ne mogu da verujem da su ovo moji zubi.